Dobar dan. Zahvaljujem se poštovanim medijima koji danas prisustvuju u ovoj konferenciji za štampu. Moje ime je Gorica Gajić i narodni sam poslanik Srpske koalicije NADA, bliže Nove demokratske stranke Srbije. Tema ove konferencije za štampu jeste predlog, moj predlog kao narodnog poslanika, da se na Odboru za obrazovanje, nauku i tehnološki razvoj, čija sednica još uvek traje, uvrsti kao treća tačka dnevnog reda nezakonite radnje i progon redovnog profesora doktora Branislava Ristivojevića na Pravnom fakultetu Univerziteta u Nišu. Mi smo prošle nedelje održali konferenciju za štampu na kojoj smo javnost upoznali sa hajkom i načinom, nezakonitim načinom smene dekana Pravnog fakulteta u Novom Sadu, profesora doktora Branislava Ristivojevića. Naime, još jednom ću da predstavim i da ponovim da je 4. jula od strane određenog broja profesora sa Novosadskog pravnog fakulteta pokrenuta inicijativa za smenu dekana Branislava Ristivojevića. I ono što je najčudnije u tom obrazloženju za smenu dekana Pravnog fakulteta doktora Branislava Ristivojevića stoje samo dve tačke. Jednom se tačkom stavlja na teret njemu to što je javnu debatu studenata Pravnog fakulteta umesto, kako oni kažu, dosadašnje prakse da se održi na fakultetu organizovao na Zlatiboru i time jel te oštetio budžet fakulteta za nekih 50-60 hiljada dinara u smislu putnih troškova. A pod drugom tačkom, ono što se stavlja na teret profesoru Ristivojeviću kao tada dekanu, jeste taj što je omogućio određenom broju studenata da kontaktiraju Rusku ambasadu, jer su bili zainteresovani za dobijanje stipendije i za eventualno školovanje na nekoj visokoškolskoj ustanovi u Ruskoj federaciji. I nakon toga, kada je uspostavljen taj kontakt i kada su studenti otišli do Ruske ambasade, stavlja mu se na teret da su i to bili putni troškovi, jel te, od Novog Sada do Beograda. A nakon toga profesor Ristivojević je primio i atašea za kulturu Ruske federacije na fakultetu i o svim tim informacijama je hteo da obavesti i fakultet i javnost time što je to hteo da okači na sajt. E, u tom momentu kreće hajka na profesora Ristivojevića, odnosno politizuje se sav taj njegov rad i trud da pomogne studentima i kaže se u obrazloženju da sada nije momenat jer traje specijalna operacija Rusije u Ukrajini i nije momenat da studenti Pravnog fakulteta i da profesor Ristivojević kao dekan uspostavlja tešnju saradnju i da prima strane diplomate, pre svega znači diplomate Ruske federacije u prostorijama univerziteta. Time, kao što vidite, počinje politička hajka i progon profesora Ristivojevića. Fakultet je preuzeo na sebe vođenje spoljne politike, jer samim tim što je na neki način osudio tu aktivnost da se sarađuje sa Ruskom federacijom kroz razmenu studenata, dobijanje stipendija, upisivanje naših studenata na neku visokoškolsku ustanovu Ruske federacije, fakultet je na sebe preuzeo obavezu i poslove Ministarstva spoljnih poslova. Od tada do danas traje progon profesora Ristivojevića. Pored toga što je smenjen sa mesta dekana fakulteta, protiv njega se vodi i disciplinski postupak koji je zastareo, vodi se i etički postupak i u svemu tome učestvuje i VD dekana Pravnog fakulteta u Nišu. Iz tih razloga, da se to više nikada ne bi ponovilo ni jedno profesoru bilo koje visokoškolske ustanove u Srbiji i da bismo sačuvali naše kadrove kvalitetne i stručne, mi kao poslanička grupa NADA i Nova demokratska stranka Srbije i jesmo podneli taj predlog i meni je drago, na kraju krajeva, zahvaljujem se odboru što ima razumevanja da glasa da se ministarstvu sa odbora uputi zahtev da se dostavi kompletan izveštaj u procesu smenjivanja profesora Ristivojevića sa mesta dekana univerziteta, ali ne samo inspekcijski izveštaj. I stavili smo im do znanja da bi tu trebalo, a bilo je proceduralnih grešaka, bilo je nezakonitih radnji, da ja ovde sada ne navodim članove, odnosno stavove člana 64, koji jasno kažu ko može da bude organ poslovodstva, ko ne može da bude organ poslovodstva, kada prestaje dužnost
dekana, kada se donese neka presuda, u kom roku savet fakulteta reaguje kada stiže pravosnažna presuda da je dekan, recimo, osuđen, u kom roku je dužan da reaguje savet, a u kom roku je dužan da reaguje inspektorat ministarstva i u kom roku je dužan da reaguje ministar kada dobije izveštaj inspektorata o određenim nezakonitostima u nekim procesima, kao što je ovaj proces bio. Tražili smo jedan kompletan izveštaj i odbor je imao razumevanje za taj zahtev i uputit će ga ministarstvo prosvete da bismo dobili kompletan izveštaj i da bismo onda na sednici odbora razmatrali sve nepravilnosti u tom procesu i tako zaštitili na kraju krajeva sve profesore na svim visokoškolskim ustanovama. Samim tim, ovo smo potencirali na odboru da bismo, a sigurno ćemo i mi kao poslanička grupa, inicirati izmene i dopune zakona o visokom obrazovanju. Između ostalog, tražit ćemo da se malo pojasni nadležnost i odgovornost organa poslovođenja i vede dekana koji sada, umjesto štiti zaposlene od progona i hajke, i samo učestvuje u njima. Tražit ćemo prestanak radnog odnosa, tražit ćemo u stvari da se preispita zakonska regulativa prestanka radnog odnosa nastavnika. Naime, u članu 93 stav 2 predviđa se mogućnost da se sa nastavnikom koji je ispunio uslove za penziju produži radni odnos čak do 70 godina. Indikativno je da je jedan od potpisnika ovog zahteva za smenu profesora Ristjevojevića i profesor Milkov koji ima 68 godina. I ne kažemo mi da treba da bude diskriminacije i da ne bude ako je kvalitetan i stručni kadar i do 70 godina. Ali ukazujemo na to da bi zakonom trebalo tu da malo da se definiše i da se malo bolje razmotri taj član zakona, jer time se sprečava dolazak novih kadrova, mladih kadrova. Jednostavno nemaju mesta ako stari profesori ostaju do 70 godina svoje starosti. Samim tim dolazi do odliva mozgova, što bismo mi rekli, i to baš visokostručnih obrazovnih kadrova koji bi trebalo da čine suštinu visokostručnog kadra u visokostručnim i visokoškolskim ustanovama. Naravno da bismo tu pojasnili i pojam autonomije univerziteta. Znate, u članu 4 Zakona o visokom obrazovanju jasno je definisano, jasno su definisani principi na kojima počiva Zakon o visokom obrazovanju, a između ostalog tu je i princip autonomije univerziteta, da se tu precizira šta sve ta autonomija podrazumeva. Ne podrazumeva sigurno i to da Fakultet pravni u ovom slučaju u Novom Sadu preuzme na sebe ulogu Ministarstva spoljnih poslova. Takođe, tražit ćemo predlogom izmena i dopuna zakona da se poštuje odgovornost rektora. Rektor je u obavezi po članu 7 i 8 Zakona o visokom obrazovanju da isprati eventualno nezakonit potez ili postupak dekana neke visokoškolske ustanove i da odreaguje. U ovom slučaju, rektor Univerziteta u Novom Sadu nije reagovao. Tako da ima dosta nejasnoća i dosta je na ovaj način, kroz ovu proceduru smene profesora Ristjevojevića, uvidjeli smo koliko je zakon o visokom obrazovanju manjkav i gde sve treba da se izvrše korekcije, odnosno izmene i dopune, što ćemo mi svakako kao poslanička grupa uraditi. I naravno, kroz ovu proceduru za izmene i dopune zakona, dobrano ćemo se osvrnuti i na status asistenata na fakultetu. Znate, zakon predviđa da se sa njima sklapa ugovor o radu na 3 godine, uz mogućnost produžavanja. Mi sada, konkretno u ovom slučaju kojim se mi bavimo, imamo situaciju da se i asistenti koji su podržali profesora Ristjevojevića, da se i na njima vrši progon, da im se daje otkaz, da mi se ugovor o radu prekida. Ti mladi obrazovni ljudi, budući profesori na fakultetima, nemaju budućnost, nemaju sigurnost. Ako je statutom visokoškolske ustanove rešeno da dođu konkursom, ne može dekan, kogod daje, da im samo tako otkaže ugovor o radu. Ponovo institut konkursa da se uvede, da i oni konkurišu, pored još nekih kandidata, da se
znanje, stručnost, dosadašnji rad ceni, vrednuje po nekim poznatim kriterijumima, a ne da se eventualno, ako ste nepodobni, po bilo kom osnovu, jednostavno vam se prekida ugovor o radu. Eto, još uvek sednica odbora traje, ja ću se vratiti na sednicu odbora da vidim kako će to dalje da teče, ali još jednom da ponovim, mi kao poslanička grupa Nove demokratske stranke Srbije i koalicija NADA nećemo odustati dok ne dobijemo ovaj izveštaj o procesu smene profesora Ristivojevića sa mesta dekana Pravnog fakulteta i onda ćemo na osnovu svega toga, kad uvidimo gde je sve bilo propusta, reagovati i predlogom o izmenama i dopuna zakona o visokom obrazovanju. Hvala. Ako neko ima pitanja. Hvala. Vidimo se.